Poštovanje, gosti Maksimilijan. Poštovanje. Dodajte mi cvikcange. Klješta. Klješta, klješta. Vadio si eksere. Ma ne, hoće klješta. Pokvarila su ti se kolica pa si besan. A, radostan si, jela? Tero si nešto, jel da? Uplašio te neko. Neki čovjek te uplašio. Ko kaži? Šta ti? Ma pusti. Tata, dođi ovamo. Daj nek ti objasni šta hoće, priča već pola sata. Šta je bilo, tatice? Sunce ti jebem, Žarko. Kad se sad nisam šlogirao. Pa šta je? Šta je bilo? Tata spalio Zjenku. Ostali samo dugmici.